najbrži automobil. Najbrži auto na svetu je Hennessy Venom GT, koji je postigao brzinu od 435 km na čas i tako sa prvog mesta zbacio do tada najbržeg Bugatti Veyron Supersporta. Ovaj rezultat nije zvanično zapisan u Guinnessovoj knjizi rekorda, jer da bi dospeo u knjigu, automobil mora da dostigne istu brzinu dve vožnje u različitim smerovima. Hennessy Venom nije uspeo to postigne, jer je vožen na nasilnoj pisti za sletanje. Ovaj automobil je brz, zahvaljujući maloj težini i veoma snažnom 2x turbo V8 motoru od 7 litara. Najbrži eksperimentalni automobil. Trust SSC, ili poznatiji kao Trust supersonični automobil, je britanski automobil na mlazni pogon. I prvi je auto ikada koji je probio zvučni zid i postigao brzinu od neverovatnih 1227 km na čas. Trust je opremljen sa dva Rolls-Royce turbofan motora, koji troše 18 litara po sekundi. Automobil je 16 metara dužine, 4 metara širine i težine 10 tona. Oborio je rekord dok ga je vozio pilot borbenog aviona Andy Grain, usred pustinje u Nevadi. Najbrži čovek. Usain Bolt je prvi čovek koji ikada držao u isto vreme rekord u 100 i 200 metara sprinta. Rođen je 1986. godine na Jamajci i prvi je čovek koji je osvojio 6 olimpijskih medalja u sprintu. Bolt je osmostruki svetski šampion koji je proglašen za najbržeg čoveka na svetu. Dostigao je svetsku popularnost dvostrukom pobedom u Pekingu, kada su mu dali nadimak Munja. Bolt je najplaćeniji i najuspešniji atletičar na svetu ikada. Najbrži kompjuter. Tona Hei 2 je superkompjuter koji se nalazi u Kineskom nacionalnom univerzitetu odbrambene tehnologije i on je najbrži i najmoćniji kompjuter na celom svetu. I on izvršava zadivljujuće zadatke, jer može da izvede 33 kvadriliona operacija u sekundi i 4000 puta je jači od Appleovog superkompjutera. Tona Hei 2 koristi Linux operativni sistem, koji je posebno pravljen za njega. Vrednost ovog superkompjutera je 390 miliona dolara. Najbrži reper. Ime ovog repera je Ricky Raphael Brown, a poznatiji je pod umetničkim imenom No Clue. Ovaj američki reper je 2005. godine oborio svetski rekord kada je izrepovao 723 sloga u 51 sekundi, što je 14 slogova u 1 sekundi, i tako zasluženo osvojio titulu najbržeg MC-a na svetu. Najbrži tobogan. Ime najbržeg tobogana na svetu je Insano i nalazi se u jednom akvaparku u Brazilu. Ovaj tobogan je visok 41 metar i obara sve svetske rekorde. Samo najhrabriji turisti se usuđuju da se spuste niz njega, jer prilikom spuštanja možete da dostignete brzinu 105 km na čas, a spuštanje traje samo 5 sekundi. Najbrži avion. SR-71 Blackbird drži svetski rekord kao najbrži avion na svetu sa maksimalnom brzinom od 3529 km na čas. Iako je star pola veka, nijedan drugi avion nije uspio da ga prestigne, a tajna je u motoru i aerodinamičnoj konstrukciji aviona. Najbrži roller coaster. Ime najbržeg roller coastera je Formula Rossa i nalazi se u Abu Dhabiju. Prilikom vožnje na ovom roller coasteru dostižete brzinu od 240 km na čas. Roller coaster je dugačak 2,2 km i spada u 6 najdužih roller coastera na svetu. Najbrži lift. U Kini se gradi novi neboder, koji ne samo da će biti visok 550 metara, već će u njemu biti najbrži lift na svetu, čija je brzina 72 km na čas. Ovom liftu treba samo 43 sekunde da vas podigne na pola kilometra visine. Prema rečima proizvođača, bit će korišćena specijalna tehnologija koja će osigurati komfort i bezbednost lifta.